Mrki. Jel sve koalicija Rastovać, jel... Koalicija Karamatići. Ja Karamatići. Na, ne moramo i kod koalicije Rastovać otići. Mrki od koalicije. Karamatići. Miran Kojanje, a? Četiri godine moja, težina? 810. Gdje sam rekao da bude 29. jel? 27. 27. Na tom pravcu iz Gorice, nek na polo puta mi to malo šešir. U njega ima mladi bik, znači me malo... A moraju malo školac. Ja.